Bila je čest gost u parovima Zadruzi i Farbi. Na svom Facebook profilu glasila se reality učesnica Jelena Golubović, koja je obavestila svoje pratioce da je preminula njena baka. Čuvena baka Caka bila je deo svih realitija u kojima je Jelena učestvovala. Bila je čak i gost u parovima Zadruzi i Farmi, to veoma čest. Baka Caka umrla je u svojoj 97. godini, a reality učesnica oprostala se od nje objevom na Facebooku. Šampioni, doktoranti, dragi prijatelji, naša voljena baka Caka otišla jutros u 97. godini života. Najvoljenija majka i baka i prabaka volela je. Volela je ljude i nju su volili ljudi. Živela je tako što nikada nikoga nije mrzela, volela je, uvek je pevala, igrala i volela život.